Ulazi ko u kremalj. Ovde, bre, ni cesta ne bi proletela ovde. Takve mere obezbeđenja imaš. To ova moja naredila. Kaže, svi imaju čuvare, nismo ni mi poslednje šuše. Zabranila mi da se ponašam. Ne pitaj, muku mučim ja, na jedvite jade. Ovde u serumu. Ako vidi to jare u kući, odraće i tebe i mene. Pa što bre, jaretina je najzdravija hrana, bolje da odbere jare, mislim. Najzdravija hrana, ona kaže da nije dovoljno otmena životinja. Napravila mi li škandal mi napravila. Kad sam posljednji put ovo će reći o jednoj uspavačoj sobi, još tam je, a gde ću kad mi je zabranila da u kuhinju ulazim, uopšte me li zabranila? E pa, znaš šta, da sam znao da nije dovoljno otmena... Ej, da si znao. Da sam znao da nije dovoljno otmena životinja, ja bi gajio muflone. E pa to se treba da gajiš, muflone. E moj brat Šoku, vidim ja da si se ti odrodio i ti si sad postao otmena životinja. Nema bre da posetiš staroga oca, braću, nema više da nosiš pelengaču. Sve odelo. Otmeno, nema šta, nećeš da jedeš jare. Iskreno da ti kažem, za pelengače me najviše boli duša. Ove pantalone stežu. Kad ih skinem, jaja mi kažu, hvala joj, kako mi je lepo. Pa čekaj, što ne obučeš ono što ti je duši drago? A nije zgodno. Drugi je ovo svet. Drugačije su nekako i navike, pravo da ti kažem. Ne bi valjalo da vide mene ovako visoko funkcionera, a da budem u pelengačama. Znaš kako ti je? Pa znam. Turda mi se po zemlji vuče će. Nezgodno je, brate. Izuzetno je nezgodno. Jeste, nije zgodno. Nije zgodno. A čekaj, što bar po kući ne nosiš? Niko te ne vidi, a i jaja ti kažu hvala, pa... E, pa znaš da ti kažem ovo. Pa nemoj sad, pa, skidaj to usukano odelo, evo ti moje pelengače, sad ću da skinu. E, nemoj. Napred žuto, nazad brown, samo čekaj. Tako, brati, pažnji, ništa nema. Nemoj da završim, samo nije zgodno, e. Pa može neko da naiđe, nije zgodno. Pa šta? U svojoj kući možeš da se oblačiš kako hoćeš. Ajde, skidaj. Ajde, šta mi radiš, ajde, skidaj. Ajde, vidi ga. To ti kažem, tako, polako. Oj. Čekaj, polako. Evo. Polako, čekaj da pustim muziku. Evo sad ću. Ušto ti to lepo radiš, bogati, Lidija. Čekaj, samo da uzmem. Ovdje. Čekaj, znaš šta? Ušto mi ovo češko ide, čekaj, preko glavi. Čekaj, da probaš ove roze što sam ti ja dao. Uzaglavilim se u uši, čekaj. Dođi vamo. Daj meni te da ja probam, a ti probaj ove male. Nemoj. Ove male sa strane tanga. Da ne pomešamo stvari. Zato što je tanga. Dobro, imam ja sa čipkom. Joj, kako se sad komotnije osjećam nekako. Tako ti je to, boga mi. Druže Šoku, turi, ide gospođa. Joj, šta ću sada radim? Čekaj, jel zbog pelengače? Čekaj, jel zbog pelengače? Ma jebo pelengače, doće preživati, ali jare neće da preživi. E, joj, kad vidi jare, odmah pada u nesvest, vidjet ćeš. Slušaj, stavi brzo jare. Stavi jare u pelengače. Evo. Joj, golica, ne mogu. Joj. Stavi jare u pelengače, kod tebe ima dosta praznog prostora. Slobno. Joj, duša, nemoj tako. Čekaj, jel ti se opire malo jare? Ne možete šutati. Čekaj, polako. Joj, ima nezgodnu nogicu jare. Dušo. Pa šta radite vas dvojica ovdje? Što ga mi je, brat, da znaš samo kako mi golica. A? Šta radite vas dvojica ovdje? Molim? Šta radite vas dvojica ovdje? Ma ništa da radimo, nego me golica. Ništa. More. Mi ovako pričamo ništa, normalno. Vile vas i zele. Koga vi zele? Vile. Ma jare, nego liza, joj, giligice me nešto. Vi odmah si morao da se unakaradiš. Šta je ovo? Maskembal? Čega? Maskembal? Nemojte snajka tako. Nemojte snajka tako. Čekaj. To su pelengače. Pelengače malo. On je odrastao u njima, u pelengača, malo dušu da zadovolji. Ako može i telo, najbolje da može. Celog života pokušavam da ga kultivišem, ali ne vredi. Planina ostaje planina. Nemojte snajka tako. Planina je zdrava. Šta ti je Šoku, bre? E pa, ako hoćeš da znaš, ja se nisam udala za planinu, nego za funkcioneru. I ima da se ponaša kako mu koliko je. Znaš? Tako da se ponašaš. Šta stalno mumlaš? Kaži ti nešto. Pa šta? Tamo oni na sastancima. Svi nešto. Prorađuju, diskutuju, zapaženi su. A on samo Ma šta mi mumlaš? Jel vidiš za koga sam se ja udala? Jel vidiš? Vidim. Samo mumla.
Dobro, opet nije počeo jariće da mi dovodi u kuću. To kad zasmrdi. Ko je kad zasmrdi? Jarići mi. A dobro to, zato što je ja malo pre... Ja osetim jare na pola kilometra i odmah padnem u nesvijest. Jel čuješ? Eto takvoga sotonu ja imam za muža. Odo da skuvam kapo, vi ovde siti nam umlajte, znate? Ajde, sam da pukne pa zove. Stvarno, bre, brat Šoko, pa šta te bi? Samo mumlaš, bre, pa vidiš u čemu se radi. O, jebem ti oca što ne reće da je jare sizanđe, što znači... ne reće da je jare da? Sizanđe, ne znam sada ti reći. Čekaj, prebaci ga malo kod mene, lamu, da vidiš ime me. Oj, kako me... Čekaj, da se ja malo žatvom, čekaj. Čekaj, ne možeš u kutu, evo ga, evo ga sad. Me... Vidiš, tamo da mi napraviš trg. Aha. Više ovako da vuče na trgić. Da povuče malo. Jeste. Povuče. Ukusno i smerom. Mm-hmm. I obrati pažnju da može cesna dosleti sa onog prozora na taj trg. Aha. Razumeš? Da, da, da. A? Razumeš? Ne razumem. Ma. A? Razumeš? Ne razumem. Ma nije tvoje da razumeš, nego da radiš. Mm-hmm. Ono je... dečja soba, a detetu se mnogo svidjelo da cesnom s prozora sleće na trg. Mm-hmm. Kaže, to je sad moderno, pubertet, šta ćeš? Mm-hmm. A u moje vrijeme se deca igrala klispalje i trule kobile, a ova današnja... Ma iskreno da ti kažem, njegov pubertet će mi doći glave. Ušao u njega pre 15 godina i nikako da izađem, ne. Pre će Italijani formirati vladu nego što će moj sin izaći iz puberteta. A jeste li probali s devojkama? Ma jesam, kako da nisam, ali ona moja rospijan, ne da ih dovodim kući, kaže kako me nije sramota u mojim godinama. A što bi me bilo sramota, zdrav sam, jak, još mogu. Tako? Šta? Pa to mislio sam. Aha, a mislio sam vaš sin... i devojke. Aha. Svatate, da. Možda bi mu to pomoglo da izađe iz puberteta. Ma tamam posla. Mislite? Ma još nije ni 30 napunio. Treba da mi dovlači svakojake devojčure. Još da mu padne na pamet da širi nemoral. Bože. A to u mojoj kući Bože. ne može. A šta? Možda bi sport pomogao malo. Pa već sam probao. Hteo je da igra za fudbal za ovu ekipu Karanovca, ja, ali samo u prvoj ligi. Ja Karanovac iz Podsaveza dovedem u prvu ligu, a on se predomisli. Hoće atletiku, da baca koplje. I Rokeze sam mu doveo na ime međudržavne razmene, znaš. Mm-hmm. Čuo sam da su bolji od Apača. Bolji Rokeze od Apača? Jeste. Vežbao dva dana, trećeg već tražio da mu izgradim večna lovišta. I Rokeze? Ja mu objasnim, kao otac sinu, da večna lovišta ne mogu da se grade. To je raj samo indijanska verzija, razumeš? Da je to već izgrađeno, kako ja ti kažem. Ne razumem. Raj, je li to kao ono... ono R-A-J, ono Rumunija, Albanija, Jugoslavija? Ne, nije, to je jedan drugi raj. Onda je htio da igra polo, to je već bila moja greška. Ja umjesto pola čuo Apolo. Nabavim mu ja nekoliko komada, računam. da ima dete, nešto ove kašem. Nabavim mu ja nekoliko komada, računam. Da ima dete, ako mu se ta skalamerija bude kvarila, yes, on se naljuti na mene, skandali u porodici. Ma sva sreća da se sad zaigra s tim cesnama. Leti po kući, tako leti, bar znam gde je. Uvek vam je pred očima, da. Jeste, ma jedino malo nezgodno kada leti u špajz, odleti tako, pa ne umre se vrati, ja ga zovem, jednom je i ručak zbog toga čak preskočio. Da. Ne valja kad deca preskaču obede. Ne. Nije to dobro za rast i za razvoj. Da kucnem u drvo, sa razvojem nema problema. Ima ga, šta videti. Mali se razvio, ko savezna administracija. A skoro isto toliko i košta. Ma čudo jedno deteta. Nego mi se breza priča smo, a posao čeka. Jeste. Vidi,
Pazi, ovde da mi napraviš spomenik radniku. Gde? Razumeš? Evo ovde. Ja sam ti do ušiju zaljubljen u radničku klasu. Ajde, hoću da se to vidi odmah još u dvorištu. Neću da mi neko uđe u kuću, a da ne zna na čemu je. A jel da radnik bude u kombinezonu? Onako, znate, onako kompletano sa čekićem i mišićima. Ne. U komplet. Nemoj. To mi nekako deluje socrealistički. To treba da uneseš malo duše. Neka bude go i na konju i ovako sa stegnutom pesnicom, znaš. Ispod da staviš natpis radnik i konj. A konj je ovaj dole, razumiješ? To da napiše. To da piše i to latinicom. Obavezno da bude latinica. Ona je više ovako internacionalna. Može kad mi dođu neki stranci, neke strane delegacije u posetu, da mogu ljudi da pročitaju. A hoćete da bude i konj i radnik latinicom ili konj ćirilicom, a radnik latinicom? Ne, samo latinica. Aha. A pazi ovako, vrt hoću da uradiš tako da odražava trenutno stanje. Znači, onako haotičan pa onako malo ispregrađen. Ne. Hoću da mi napraviš viseće vrtove.